Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatke iz sistema linearnih jednačina sa dve nepoznate koji jako često mogu da se nađu na nekom testu. Prvi zadatak koji ovdje imamo je potrebno da rešimo ove dve jednačine. Sad postoji više metoda za rešavanje s obzirom da ovdje u prvoj jednačini imamo direktno y. Mi to y možemo da izrazimo tako što ćemo ovo 2x da prebacimo sa desne strane i onda ćemo imati situaciju da ćemo dobiti iz te prve jednačine da je y jednako minus 5 prepišemo. Ovo 2x to je bilo plus 2x, pa kada ga prebacimo sa druge strane postane minus 2x, a drugu jednačinu prepišemo 3x plus 5y jednako minus 4. I sad ideja da ovu prvu jednačinu nastavimo da prepisujemo, znam dosadno je, ali mora tako da se radi. A što se tiče druge jednačine, nju prepisujemo ovo 3x i prepišemo plus 5, ali umjesto da prepišem y, umjesto y napišemo ovo ovdje što smo dobili. Znači bit će puta, pa obavezno u zagradi minus 5 minus 2x da je jednako minus 4. Opet smo prinuđeni da prepisujemo ovu prvu jednačinu, minus y jednako minus 5 minus 2x, a druga jednačina je 3x i sad sa plus peticom množimo ovu minus peticu, plus 5 puta minus 5 to je minus 25, pa sa plus 5 množimo minus 2x to će biti minus 10x i to treba bude jednako minus 4. Imaćemo da je y jednako minus 5 minus 2x, a ovdje sređujemo, imamo ovo 3x i minus 10x, to je plus 3x minus 10x. Kada to oduzmemo, bit će da je to minus 7x. A ovo minus 25 prebacimo sa desne strane i postaće plus 25. Znači to će biti jednako minus 4, ovo prepišemo. I 25 prebacimo, postaće plus 25. Y će biti jednako minus 5 minus 2x. Minus 7x jednako 25 minus 4 to je 21, y će biti jednako minus 5 minus 2x i ovdje ćemo da podelimo jednačinu sa minus 7 da bismo izgubili ovo minus 7 kod x, dakle dobit ćemo da će x biti jednako 21 podeljeno sa minus 7. Hajmo da nastavimo rešavanje ovdje gore, dakle imat ćemo da je y jednako minus 5 minus 2x, to prepisujemo, a x će biti jednako 21 podeljeno sa minus 7, to je minus 3. I sada umjesto da nastavimo da prepisujemo ovo y ovdje, mi ćemo zapravo to y umjesto ovog x ovdje da ubacimo tu vrednost minus 3 koju smo dobili, dakle imat ćemo da y jednako minus 5 minus 2. Između dvojke x je operacija množenja, odnosno puta, umjesto x stavimo minus 3, a x prepišemo x jednako minus 3, y će biti jednako minus 5, minus 2 puta minus 3 to je plus 6, x će biti jednako minus 3, y će biti jednako 6 minus 5 to je 1, a x jednako minus 3 i dobijemo da je rješenje ove jednačine zapravo uređen par minus 3 i 1. Rešavamo sada drugi zadatak. Ovdje imamo zadatak sa korenima. E sad, ako hoćete da privremeno izgubite te korene, da vam zadatak bude lakši, vi možete da uvedete smenu, pa umjesto ovih korena svuda gdje vidite recimo koren iz x da pišete neko slovo a, a gdje vidite koren iz y da pišete slovo b, i onda biste jednačinu sveli na 2a minus b da je jednako minus 1 i na a plus b da je jednako 13. I na taj način lakše možete da rešite zadatak, ali ja ću ipak ostaviti ovako. Biće malo teže, ali nema veze, da ne komplikujemo s uvođenjem smene. Dakle, ovdje ćemo prvu jednačinu da prepišemo, bit će 2 koren iz x minus koren iz y da je jednako minus 1. I onda ću sada iskoristiti ovdje jednu dobru stvar, a to je kada bismo sabrali ove dve jednačine, ovdje iz ove prve jednačine imamo minus koren iz y, a u drugu imamo plus koren iz y, pa prilikom sabiranja te dve jednačine ovo bi se poništilo. Znači, saberemo te dve jednačine i to predstavljamo kao drugu jednačinu. Znači, sabiramo ovo i ovo,
to će biti 2 koren iz x plus koren iz x, pa sabiramo minus koren iz y plus koren iz y, da je jednako i sabiramo im desne strane, to je minus 1 plus 13. Opet prepisujemo ovu prvu jednačinu, a drugu sređujemo. Imamo 2 koren iz x ovde i ovde imamo koren iz x. To je bukvalno kao da smo imali jedno koren iz x. Znači 2 koren iz x i jedno koren iz x, to je 3 koren iz x. A ovde poništavamo ovo minus koren iz y i plus koren iz y, pošto je to jedno te isto samo suprotnog znaka i to treba bude jednako 13 minus 1, to je 12. Odnosno imat ćemo da je 2 koren iz x minus koren iz y jednako minus 1. Ovde želimo da oslobodimo ove trojke, podelimo celu jednačinu sa 3, ajde radit ću sad postupno, ne kao u prošlom primeru da radim brzo, deljenje ili stavljanje ispod razlomačke crte je sve jedno, tako da 3 koren iz x kroz 3 jednako 12 kroz 3, ova trojka i trojka se pokrate, ostaće nam da je koren iz x jednako 12 kroz 3, isto što i 12 podeljeno sa 3, to je 4, ovaj koren hoću da izgubim, njega ću da izgubim primenjujući suprotnu operaciju od korenovanja, to je kvadriranje, imat ćemo da je koren iz x na kvadrat jednako 4 na kvadrat, odnosno ovde koren i kvadrat nestanu, ostane samo x, da je jednako 4 na kvadrat, 4 na kvadrat je 16, dobili smo koliko je x i sad to uzmemo i ubacimo u ovu našu jednačinu, znači imat ćemo 2 umesto koren iz umesto x pisat ćemo 16 minus koren iz y prepišemo, to treba bude jednako minus 1, odnosno to će biti jednako 2 puta koren iz 16 je 4 minus koren iz y prepišemo, to treba bude jednako minus 1, 2 puta 4 je 8 minus koren iz y treba bude jednako minus 1. Ideje sad ovo minus koren iz y prebacimo sa desne strane pa će postati plus koren iz y, ovo minus 1 prebacimo sa leve strane, postaće plus, znači imat ćemo da je to 8 plus 1 i to treba bude jednako korenu iz y, odnosno 8 plus 1 to je 9, 9 će biti jednako korenu iz y, mogu to koren iz y da prebacim sa leve strane, umjesto bude sa desne, kvadriram ovde jednakost, imat ćemo da je koren iz y na kvadrat jednako 9 na kvadrat, koren i kvadrat se ponište, dobijemo da y jednako 9 na kvadrat je 9 puta 9, odnosno 81, dakle dobijemo kao rešenje ovog sistema naših linearnih jednačina sa dve nepoznate da je tu uređeni par 16,81 i time smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije, pozdrav!